Pa i sneg nas to previše ne brine u ovom trenutku, nas više brine kasnije naglo topljenje i kiša, To. to je onaj problem i vezano je opet za Berilovac i to je ona priča zašto mi ulažemo 1.600.000 € u rekonstrukciju crpne stanice Berilovac. Kao što sam rekao, tamo je negde već urađen posao za 1.200.000 €. Do kraja marta se nadamo da će sve Pa biti dobro, da počne završeno. sneg da se otopi, vi ćete uraditi. Tako, Trka nadam će se. biti. Pa bit će tu malo trke, ja se nadam, kažem, sa ovom godinom da taj problem stavimo iza nas i da rešimo, znači, problem zamućenja izvorište Krupac. Znači, kompletna oprema, rezervoari, automatika, tehnologija za eliminisanje mutnoće, znači, sve će to tamo biti urađeno i nadam se da ove godine napokon rešimo to najbolnije pitanje koje smo imali kada je u pitanju kvalitet vode. Ja sam gradonačelniku rekao na kraju razgovora za 2019. ako ne bolja, neka bude kao 2018. pa i vama. Bila je uspešna godina. Pa možemo da kažemo da je bila uspešna, znači ako poslujete pozitivno, ako ostvarite plan investicija, ako sve to funkcioniše, čini mi se da je godina uspešna. Mnoge godine su se nama postale na neki način jednolične, znači morate svake godine da uložite 50 miliona u vodovodni kanalizacioni sistem da bi sve to funkcionisalo.